Ovako je bilo oktobra 2007. kod Doma vojske u Novom Sadu. Ko pusti naciste na ulice u ime demokratije je učinio isto kao kad bi pustio pacove u dečju sobu u ime ekologije. 8 godina kasnije, više javno tužilaštvo odustalo je od krivičnog gonjenja članova zabranjene neonacističke organizacije Nacionalni stroj. Šta se desilo da se tužilaštvo predomisli za ovih 8 godina i da shvati da sada postoji mesto primjenja načela ne bis in idem, a recimo 2009. nije postojalo. Ako tužilac u međuvremenu odluči da će da krivično goni, onda mi ustupamo taj predmet tužilaštvu. Na ispitu je palo pravosuđe, bez ulaženja dakle u to koje su tu sad proceduralne prepreke se isprečile. Oni su sa verbalnog delikta prešli na nasilničko ponašanje, na gađanje kamenicama. Dakle, šta je to sledeće što treba da se desi da bi oni zaista bili procesuirani adekvatno? Emisija Ne bis in idem, ponedeljak u 22:30, RTV1.